nakon što je Luna doživjela nervni slom. Kada je Marko raskinuo sa njom u emisiji Uživo, povela se polemika. Da li je Marko postupio ispravno, jer nije Luni prišao u tim trenucima da joj olakša. Sve je počelo kada mu je Gagi zamerio, što je njegovu ćerku nazvao kujom, a smatra da je morao da joj olakša sve u tim momentima. Marko je to obrazložio time što nije želeo Luni da daje lažnu nadu. Ja sam ja grubo postupio, a razmišljao sam da nešto i ispeglamo, ali ona je nastavila tako da se ponaša. Što se tiče tog prilaženja, ona bi shvatila da joj dajem lažnu nadu. To ne želim. Želim da konačno stane na nogi, da je boli d za mene. Ona mi je rekla, idem kući, evo ti tvoja Jelena. To mi je samo dalo znak da ne treba da prilazim. Nije da se nisam lomio, nije mi prijalo, ali ona ima tatu i mamu ovde, neka pokušaju oni da je smire. Ja kad joj priđem, ona se tako isponižava, moli, blamira. Mene boli kako se ponaša i kako se ponižava. Nije mi ovo pravila napolju, rekao je Marko.